U petak 21. juna i kalendarski nam stiže leto, a za svoju letnju programsku sezonu Dom kulture opštine Novi Bečej pripremio je bogat i zanimljiv sadržaj koji će vrele dane ispuniti kulturnim i zabavnim dešavanjima na otvorenom. Tako će i ove letnje sezone ljubitelji filma moći da uživaju u bioskopu na amfiteatru, ali bit će i muzičkih i pozorišnih performansa koji će se održati u parku u centru Novog Bečeja. Program nam je detaljnije predstavio direktor ove ustanove kulture Novica Blažin. Krećemo od 7. jula i narednih nedelja, 5 nedelja, možete biti jedno iznenađenje pa ćemo produžiti, je letnji bioskop, eto već 5. ili možda čak i 6. godina za redom. Imamo jako dobar izbor filmova, to je moje, da kažem, mišljenje, ali su kvalitetni filmovi, nisu komercijalnog tipa poput američkih, nego su sve, da kažemo, mislim da su, sad se onako po glavi sabiram, da su sve evropski filmovi, uglavnom su to filmovi sa festa. Mogu samo reći da, eto, jedan naslov, to će biti poslednjeg, 4. augusta, ukoliko sve bude kako treba i ako vreme dozvoli, da je to ruski spektakl, to je Tvrđava film, možete vidjeti trailer, vrlo ozbiljna produkcija, kvalitetna, malo ima nekih, da kažemo, primesa i produkcije poput Gospodara, ne Gospodara prstena, nego Igre prestola. Tako da, eto, toliko o otkrivanju repertoara, a vrlo brzo će biti i ovaj reklama i kampanja. To su nedelje i letnji bioskop, znači nedelja od 7. jula pa 14. 21. 28. 4. avgust u 9.15 na amfiteatru, ulaz slobodan, ali pored nedelja smo u julu pripremili i tri programa sredom, znači krećemo od 10. jula, tu je plan da bude u parku. Kao i prethodnih godina smo već pravili manje koncerte, jedan koncert, da kažemo, originalne muzike za Novi Bečej, jer ja ne sećam se da je bio koncert fado muzike u Novom Bečeju. To je jedan, da kažemo, mešoviti sastav. Naravno, nažalost, nemamo Portugalaca, nego su sve naši državljani, ali taj zvuk je karakterističan i slušajući koncert ovog sastava, oni koji su muzički potkovani od mene kažu to je to. E sad, vidjet ćemo, pa nadam se da ćemo i uživati. Potom, 17. jula smo spremili za najmlađe u parkiću opet jednu pozorišnu predstavu i 24. jula, isto sreda, ćemo napraviti jednu kombinaciju, da kažemo, filma i muzike, odnosno pustit ćemo snimak koncerta nazvanog Music Night, gde su vrhunski muzičari nastupili i umetnici nastupili na obzorima u godišnjem, i taj koncert, čak je ideja potekla od naše sugrađanke, da bi bilo možda zanimljivo da se to prikaže i tako javno na otvorenom prostoru. Eto, mi smo, s obzirom da infrastrukturu imamo na amfiteatru, pustit ćemo i taj film, odnosno, jel, snimak koncerta, da ljudi poslušaju i vide kako to zvuči, da obzire nisu bauk, možda je neki smatraju, i da je popularno da se izrazim smor, nego je to prosto samo jedan kvalitet i da drugačiji pristup i obrada kvalitetnih svetskih poznatih kompozicija. I time bi u suštini završili taj neki juli mesec, ulazimo u avgust, avgustu smo već sa letnjim bioskopom, sa pomenutim filmom Tvrđava, možda će biti jedan bonus, da kažemo, film, znači 6. film, opet nedelja, ali to ćemo ostaviti kao možda iznenađenje, i od 12. avgusta krećemo sa Tiskom akademijom akvarela, koja će trajati od 12. do 18. augusta. Imaćemo 12 umetnika, od toga 10 sa strane, od toga 4 iz Mađarske. Ostalo su, da kažemo, naši Srbi umetnici, naravno dva Novobečejca. Možete se, naravno, družiti, jel, sugrađani kao i prethodnih godina, obilaziti kako oni rade. Pre ovogodišnje Tiske akademije akvarela 7. avgusta će se najvjerojatnije na Tiskom Keju odigrati i monodrama o životu Milene Pavlović-Berili, koja je do sada nagrađena na mnogobrenim pozorišnim festivalima, kaže dalje Blažin. Time bi u suštini i završili taj neki naš letnji program, a Tiska akademija se završava i za nedelju dana počinje i Veliko gospojino, i time i taj neki formalno raspust
se završava sa programom i od septembra, kažemo, sa redovnim planom i programom u zatvorenom prostoru. Ulaz na sve programe Doma kulture opštine Novi Bečej u toku letnje sezone je slobodan i svi su dobrodošli, poziva Blažin.